Ovo će biti malo drugačije izlaganje od onih kako inače srećemo. Obično vidimo neku konstataciju stanja i pozivanje na neke osnove ili šta mi nudimo. Do sad smo videli sasvim dobro jedan veoma konkretan slučaj i neku osnovu evropskog identiteta. Međutim, ja ću gledati da stavim stvari u kontekst, neki širi kontekst, recimo u srpskoj javnosti, šta logika kaže i tako dalje. Vidite, pre 10 godina i nešto manje, reč Evropa nije bila mnogo popularna među evropskim rodoljubima, među srpskim rodoljubima, iz razumljivih razloga. Tad se nametalo ono, Evropa nema alternativu, bilo je bukvalno prelom gde smo nažalost izgubili, bar u tom trenutku, prelom da će Srbija da ode na jednu ili drugu stranu. Tako da, recimo, reč Evropejac je bila uvreda. Mislim, ta reč ima pežorativno značenje, afirmativno je Evropljanin, pa sad, mislim, vi se zapitajte, to neću da vam govorim, svako za sebe, zašto sebe smatra Evropljaninom? Čak možda, ajde da to stavi na prvo mesto, osim naravno ovog nacionalnog, ne da kaže ja kao belac ili hrišćanin, nego baš Evropljanin. Do sad smo videli dosta dobro u prethodnom izlaganju, recimo da Evropska unija nije isto što i Evropa. To dakle stoji. Međutim, to ne rešava sva pitanja, zato što, vidite, malo ranije ili tada je vladika Atanasije rekao, ta Evropa koja nam je dolazila 1914. 41. i 99. godine. Sad, znači, pre ova dva nije bila Evropska unija. Neki ljudi, ovde koji su sebe smatraju desničarima, to nije ništa sporno, skloni su za sve optuže liberalizam. Međutim, 41. i 14. godine to nisu bile liberalne sile koje su nas napale, osim ako ćemo to tumačiti nekim teorijama zavere, onda može sve da prođe. Znači, treba stvar sagledavati na malo ovako širi način. Jel' tako? Mislim, sad pogledajte recimo kako bi to rekao, pa kažemo otvoreno, neki naš neprijatelj, drugosrbijanac ili čedista. On bi rekao, eto, u evropskim zemljama se pojavilo dovoljno fašista, pa je sad i Evropa dobra, jeli? Mislim, ja vam kažem, to možda se čuje u javnosti, ako možda nekome do sad nije palo na pamet, pa mi ukradi ideju. Sad, vidite ovako, mislim, ne treba se vezivati za reči. Fašizam, ja to ne smatram uvredom. Dragoš Kalajić, on je počinjao s tim, braća Srbi, sestre, Srpkinje i ostali Evropljani. On je jednom rekao, to je kompliment. I čak je citirao američkog pornografskog pisca Charlesa Bukowskog, koji je rekao, kad za nekoga kažu da je fašista, ja znam da je to čovek koji misli svojom glavom. Međutim, ajde, opet treba da pazimo šta će taj neko treći misliti, on na kraju treba se odluči, doći će džaj ili bu, jeli, da li si za atlantizam ili ovo, Evroaziju, jeli, za ovako shvaćene liberalne ideje ili ovo što recimo mi zastupamo, nešto drugo. Šta mi imamo, šta nas vodi ovde, u čemu je reč, recimo da smatramo u jednom trenutku da kažemo ha Evropa, posle mi smo Evropljani i branimo Evropu i tako dalje. To je neki politički instinkt. Nije to loše, mislim, on će nam govoriti da neke nade vidimo u ljudima od, naravno pričam sa strane, neću mnogo domaće političare, recimo od Ahmedinedžada do Marine Le Pen ili ajde čak i Trumpa. Međutim, mislim, instinkt nam govori šta je geopolitički opravdano u nekom moralnom smislu. Ali treba izgraditi sistem makar i na ovome instinktima, zato što ima dosta površnosti. Ja evo zbog vremena, a mislim da i pametnije da ne navodim sad kakve sam sve kontradikcije nalazio, a da nije sa strane, znači Atlantista, nego s ove, da kažemo, naše ili uslovno naše.
pošto opet pitanje ko šta zastupa. Pogledajmo recimo tabloide, oni se baziraju na toj površnosti. Svi su oni rusofili, mislim da se ne lažemo. Svi su za neke konzervativne vrednosti, makar na rečima, dok ne počnu da prenose parove, i svi podržavaju ovu vlast. Znači, potrebno je jedno sagledavanje sistemstvo, što ne znači da ćete vi u svakoj priči potezati, ajde da kažemo tako, od Kulina, Bana, od tih nekih filozofskih osnova. Vi treba pričati o konkretnim stvarima, kao što je recimo Sibin pričao o Mladenovcu, ili kolega pre mene Filip o identitetu, ali to treba da je konzistentno, treba da ima neku unutrašnju osnovu i da ste sami sigurni u to i da ne može neko da vas nekim lakim pitanjem izvede iz takta iz ravnoteže. Sad, ja sam preskočio tu neko celokupno izvođenje, bit će prilike za to, ali evo reći ću ukratko o čemu je reč. Pogledajte ovako, prirodni zakoni ili zakoni prirode, onda život, pokret za život i tako dalje, biološki. Život organskih zajednica kao što su kultura, nacija, opšte čovečanski neki principi. Onda imamo kulturne principe, ja to zovem severni umereni pojas. Znači, razlikuju se od nečeg iz drugog klimata. Pa najzad Evropa, jeli. Dalje nacija. Sve to ima neke svoje nivoje i ima neku svoju osnovu, ali je, sam izvinjavao, ovo zbog snimanja, ali tako? Ipak sam željan. Ja sam jeo kinesku hranu, to nije kako se zove, nisam bolestan. Evo, dakle, da skratimo. Sve se to zasniva na nekim prirodnim zakonima i iz toga se izvodi i logično je. Znači, sad neću da vam pričam sve, samo ću izneti neke ovako od ovoga što sam naveo. Recimo, opšte čovečanski nivo. Ja verujem da, postoji nešto što je zajedničko za sve ljude i samo za ljude. Znači, sad pogledamo praktično. Recimo, ja mogu da kažem, meni se Šaka Zulu sviđa ko neki vođa svog naroda, iako nisam crnac. Ne mislim ništa posebno o crncima kao takvima, ali eto. Međutim, lojalnost je tu nemoguća na tom nivou. Mislim da je Filip to rekao zašto. Sad ovo je čudno što je ovde pominjem, ali Tereza May, znate ko je ona? Ona je rekla, ako kažeš da si građanin celog sveta, onda si zapravo građanin ničega. A to je zbog toga, ne postoji, takva lojalnost ne može da postoji. Postoji lojalnost naciji i eventualno nečemu iznad nacija i da kažemo što je Evropa ili Evroazija i tako dalje. Druga stvar, znači, vidite, kad se to sve ispoveže, evo, neću sad govorim kakva je tu hijerarhija tih vrednosti, ali daću vam jedan primer. Recimo, jedan profesor koji je bio, kažemo, liberalista, pa je posle promenio stranu, rekao je svom studentu, znaš ti da si kao beli heteroseksualni muškarac, ti je ono ugrožena vrsta pred izumiranjem. I dobro, sad nije bitno šta mu je odgovorio, ali analizirajmo mi to. Znači, beli heteroseksualni muškarac. Da li će biti heteroseksualnih muškaraca? Ja mislim da će ih uvek biti, bar u nekoj doglednoj budućnosti, ako ove feministkinje ne izmisle neko kloniranje, šta ga znam. Sad, da li će biti belaca, to je već drugo pitanje. Jer, pazite, samo da se razumemo, ja ne smatram, kad kažem belci, mislim na evropsku kulturu najšire shvaćenu i u nekom svakodnevnom životu. Znači, to je pitanje kulture, a ne brojenja krvnih zrnaca, ne znam, genetske čistine i tako dalje. Ali, znači, ta kultura je izložena izumiranju. Zašto? Postoje biološki razlozi što se tiče, znači, ovih stope rađanja i tako dalje. I drugo što je možda još bitnije,
mi sami, znači, ne smatramo našu kulturu dovoljno dobrom da bismo je branili. Mislim, Filip je nešto toga rekao, ali kako onda očekivati, jeli, drugima kakve namere imao, sad će on šta, on će da usvoji to nešto tvoje, tek tako, ima on, mislim, svoje koje će onda nametati po logici stvari. Ja bih još nešto da vam kažem u vezi te neke šire slike. Ja ne znam da li znate u kom evropskom gradu je najveća džamija. Odnosno u kom gradu, tačno u Moskvi. Mislim, treba recimo imati neki stav o tome ako vas pita, bar da vas ne izvedu iz takta. Međutim, ovo je nešto još zanimljivije što se tiče toga, Rusije, jeli. Evo sad, ne znam da ste čuli ovo oko ovih takozvanog nameštanja izbora i tako dalje, da su Rusi maltene izabrali američkog predsjednika, što je dosta smešno. Međutim, ja sam pre tih izbora napisao jedan blog, zove se Tajna uspeha ruske propagande. I nedavno ga ponovo okačim i moj prijatelj izvuče nešto što sam on skoro i zaboravio. Kaže ovako, Rusija zapravo ne nudi globalnu alternativu u svakodnevnom životu i to je tajna uspeha ruske propagande. A znate ko je to nudio? To je nudio SSSR. SSSR je nudio komunizam kao alternativu ovome. Zašto ovo kažem? Zato što jedan preusko shvaćeni kulturni model bi mogao od strane širokih slojeva da bude shvaćen otprilike kao što su bili shvaćeni komunisti ili neki drugi, recimo u Nemačkoj 30. godine i tako dalje. Tako da to nije možda dobar put. Pogledajte ovako, rekao sam beli heteroseksualni muškarac. Da li će biti ovih belih žena, bez obzira da li su heteroseksualne? Da li će biti belih feministkinja, ajde, kad dođu tu neki drugi ljudi. Razumete šta hoću da kažem? Treba dovesti druge ljude na svoju stranu. Pogledajte ovako, prirodni zakoni uvek postoje. Neko rekao, čovek može shvatiti zakone prirode, ali nikad od njih pobeći. Znači, neka tradicija će uvek pobeđivati. Ovo što sad postoji, ova neka vrsta liberalizma, neoliberalizma, ja mislim da ona postoji u ovakvom obliku 30 do 40 godina. Nije više od toga. Sad mogu i da to objašnjavam, nemamo sad baš vremena, a tradicije razne postoje vekovima. Znači, postojaće ovde neka druga tradicija, samo to neće biti naša. Mislim, piće Kamile vodu sa Rajne i Morave i to će se nekome svideti i to je to. Zato treba da se uzmemo u pamet. Sad, zašto ja ovo pričam? Ima dve ovako razloge iz kojih proizilazi treći, da kažemo, zaključak. Ovi pokreti alternativni evropski imaju dosta uspeha u novije vreme, što kažu desnice i tako dalje. Sad, ako biste pažljivije ovako neutralno analizirali, videli biste tu dve stvari. Znači, ili se radi o pokretima koji su dosta izmenjeni u poslednjih par decenija, to se događalo tako što neko preuzme stranku pa je promeni, recimo Marine Le Pen, ili, znači, čak ih vode ljudi koji su ranije bili neoliberalni. To je, recimo, Viktor Orban, barem u ekonomskoj sferi. On je bio neoliberal i ta njegova stranka Fides. Pa su skrenuli. To bi možda moglo da navede na razmišljanje. Druga stvar. Druga stvar je, ne znam koliko pratite na YouTube-u, mada je to sa ovog anglosaksonskog govornog područja, ali dosta su jasni po priliku po pitanju imigracije, identiteta, čak nekih osnova, o ovome što sam ja pričao, mada se ja ne slažem u svemu sa njima, reći ću vam koji su to ljudi, recimo na YouTube-u Black Pigeon, onda Lawrence Southern, Steven Molino, pa možda čak i Milo Yiannopoulos. Sad vi vidite kod njih, ja nikada nisam čuo da oni počinju
sa time što kažu ja kao ovo ili ono zaključujem. To bi kod nas bilo, kažem, ja kao srpski nacionalista, ja kao desničar mislim to i to. Ne, ja mislim to i to zato što to smatram jedino logičnim i mogu to da dokažem. A ti, prijatelju, ti meni dokaži suprotno, ako ti kažeš, a ti si ovo, ono, onda ti nisi tolerantan, ne ja. Ti si ovako, ideološki, s tim što se ta ideologija zove, ne znam, politička korektnost, ljudska prava, liberalizam i tako dalje. Znači, stvari treba postaviti kao na svoju logičnu osnovu, a ne da mi mislimo tako zato što, ne znam, imamo određeni nalepnicu, identitet u tom smislu. Dakle, šta sam htio iz toga zaključiti? Mi smo se ovdje dogovorili sa pokretom identitaraca, mislim to su mladi ljudi, da kažemo na vama u nekom smislu i budućnost. Ja bi, da kažem, apelovao na vas, kad god možete, nemojte propovedati vernicima. To je rekao, inače, taj izraz je upotrebio jedan naš saborac iz Evrazijskog puta, nije sad tu, on je, inače, potpisuje se kao baron Ungern, baš to, propovedanje vernicima. Šta ima? Propovedanje vernicima i uopšte neka religija, tako shvaćena, ima dve stvari. Jedna je neke unutrašnje, neke kontradikcije, njima nisu kontradiktorne. Popije vodu, ali nekome sa strane to možda bude smešno, otvoreno. A druga stvar, znači, pričaju o stvarima koje zanima taj krug ljudi, a neke druge ne zanima. Ako nam je do spasa neke šire zajednice, mi bi trebali tu širu zajednicu da navedemo na našu vodenicu. Tako da time bi završio i svakome ko nešto pokušava da promeni, koji je uopšte smatra da imamo budućnosti i razmišlja o budućnosti, ja želim sve najbolje u budućem radu, borbi, da tako kažem.